Ova nagrada mi jako puno znači i hteo bih da kažem da bi svi pripadnici vojske uradili isto tako da su se našli u toj situaciji, jer je i to jedna od misija Vojske Srbije. Tako da nakon ove nagrade još više sam motivisan za dalji rad i želeo bih da se zahvalim na ovoj nagradi.